Pozdravljeni v vijoličnih novicah iz studia Belek. Vsi razen Tavega kličejo Mudri. Ime mu je Ognjen, z mano v studiu je Ognjen Modrinski. Dobar dan. Mudri, pozdravljen. Priprave, kako se počutiš? Pa dobro, jeste da su malo teške pripreme, ima dosta suvog trčanja, to je onaj deo što mi igrači ne volimo, ali evo sad su došle utakmice, ovdje smo u Turskoj već 7 dana, za sada sve ide dobro, nema povređenih igrača što je najbitnije, odigrali smo dve vrlo kvalitetne utakmice i eto ja se nadam da ćemo pozitivno završiti naše pripreme. Maribor ti je 12. klub v karijeri. Bi znal tak z glave našteti vse klube za katere si igral? Pa možemo da pokušamo. Počeo sam u Vojvodini, tamo sam prošao celu omladinsku školu, debitovao sam za prvi tim. Posle Vojvodine sam otišao na pozajmicu u Hajduk iz Kule, pa sam se vratio u Vojvodinu, pa sam onda otišao u FK Novi Sad, oni su igrali ta drugu ligu. Pa sam se onda opet vratio u Vojvodinu, pa sam raskinuo ugovor sa Vojvodinom, otišao sam u Jagodinu, iz Jagodine sam otišao u Crvenu zvezdu, iz Zvezde u Grojter Firt, iz Grojter Firta Arau, pa sam se vratio u Srbiju u Spartak, Čukarički, Jagelonija, Maribor i Gorica. 13. Dobro. Vojvodina je tvoj matični klub in nekje smo prebrali, da je en trener posebej tam verjel v tebe in ti dal priložnost. Ta isti trener je bil tudi trener v Mariboru, se ga spomniš? Tako je, da, Milan Đuričić. Mene je njegov prethodnik priključio prvom timu, prvi put sam 2010. godine bio sa prvim timom Vojvodine na pripravama u Turskoj, ali nisam dobio šansu kod tog trenera. Milan Đuričić kada je došao, on je i mom tati isto bio trener, eto, slagaću vas, koje godine, 2000. ili 2001. u Beočinu, moj otac je isto igrao fudbal, tako da, eto, ispostavilo se da mi je Đumi dao šansu i da sam kod njega debitovao i eto, na svojoj prvoj utakmici sam i postigao gol. Prelomnica v tvoji karijeri, kot si sam rekao, pa je vseeno NK Jagodina. Zakaj? Tako je, da, iz Vojvodine, kada sam raskinuo ugovor, imao sam 19 godina, bio sam bez kluba nekih 10 dana i Jagodina se pojavila kao neko idealno rešenje. Otišao sam u Jagodinu, međutim ni tamo nije sve bilo u početku kako treba. Došao sam bukvalno 5 dana pred početak prvenstva i morao sam da sačekam svoju šansu. Ulazio sam par utakmica, nije to bilo baš najbolje i 6. ili 7. kolo išli smo da igramo protiv Rada u Beograd. Ja nisam bio u kombinaciji za tu utakmicu, bio sam 20. neki igrač. Međutim, dva igrača se povrede na tom treningu, jedan se uvredi što nije pozvan da igra i ja sam upao kao 18. u ekipu. 83. minut primamo gol, ja sam naravno na klupi, primamo gol, Rad vodi 1-0 i ja sam poslije toga ušao i za 6 minuta sam postigao 2 gola i preokrenuli smo utakmicu i tad je počela i Jagodina da osvaja bodove. Te godine smo bili 4. izborili smo Evropu i ja sam postao standardan igrač. Dao sam 9 golova te sezone i posle toga desio se taj transfer u Crvenu zvezdu. Crvena zvezda je isto zanimiva zgodba tudi zaradi prve tekme. Tako je, da. Imao sam tu sreću, eto, da mislim da jedini sam igrač u istoriji Crvene zvezde koji je uspeo da na svom debiju postigne hat-trick. Igral si tudi za reprezentanco Srbije U21. Tu je tudi ena zanimivost, tekma z Anglijo, pa neka kazen, frka neka. Da, imali smo baraž, utakmicu sa Englezima za kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Pa tu desilo se dosta nekih loših stvari, ajde da kažem, ali mislim da je to sve nekako bilo možda i malo više napumpano, nije baš bilo tako kako se predstavilo u medijima. Ja sam okrivljen, dobio sam zabranu 2 godine neigranja za reprezentaciju i dobio sam neku novčanu kaznu, čini mi se da je bilo oko 1000 eura, tako da platio sam uredno, posle toga sam se smirio, nisam imao više takvih problema. Tvoja številka na hrbtu nosi številko 91. Ta številka tudi ni slučajna. 1 oziroma 2 zgodbi
se skrivata za to številko. Zakaj 91? Da, pa ja kad sam prešao u Crvenu zvezdu, napadači uglavnom nose broj 9. Ja sam nekako kroz i mlađe kategorije zavoleo taj broj i moj idol Ronaldo, Brazilac je nosio 9 i hteo sam i naravno i u Jagodini sam nosio broj 9 u Zvezdi sam hteo da uzem 9, ali bila je tad zauzeta i jednostavno mislim da svi znaju da je 91. godine šta je Crvena zvezda uradila i to je godina mog rođenja, tako da taj broj sam izabrao i bio sam dosta uspešan sa tim brojem u Crvenoj zvezdi, tako da eto, mislim da sam u Mariboru nastavio tamo gde sam stao sa tim brojem. Prej si omenil očeta, da je tudi igral nogomet, ampak mi smo izbrskali, da je tvoj oče znan še po nečem drugem, oziroma je večje uspehe dosegel v ribolovu, namreč je reprezentant Srbije v lovljenju krapov. Tako je, da, tata se profesionalno bavi pecanjem šarana. Slagat ću vas, 2 ili 3 puta je bio šampion Srbije, pecao je za reprezentaciju na svetskim prvenstvima, tako da mnogo je uspešniji u ribolovu nego što je bio u fudbalu. Par puta sam išao sa njim na pecanje, na takmičanja, on kad ode to je po 3 dana traju ta takmičenja, tako da nisam imao puno prilike zbog svojih obaveza, to je uglavnom ta takmičenja se održavaju vikendom, ali uspeo sam da odem na jedno i video sam da je to mnogo teško, to nije da odeš tamo da zabaciš i da odmoriš dušu, jednostavno 3 dana traje, 3 dana mora da se skoncentrisa, nema spavanja, upecao sam jednog šarana, ne znam, 12-13 kila je imao, Boga mi ozbiljna borba je bila. Maribor je danes odigral svojo 3. pripravljalno tekmo. Tekmo si spremljal kot gledalec, mogoče beseda, 2 nasprotnik Voždovac, poraz 1-2. Pa dobro, mislim da rezultat u ovim utakmicama nije u prvom planu. Pobedili smo Las Klinci, igrali nerešeno sa Crvenom zvezdom, eto danas smo izgubili od Voždovca, stvarno imamo teške pripreme, dosta smo umorni, nema još svežine u našim nogama i jednostavno rezultat nije u prvom planu, najbitnije nam je da se dobro pripremimo za utakmice koje nas čekaju u prvenstvu. Poglejmo si prispevek iz današnje tekme.
je bilo kar naporno, bom rekel. Sam sem spustil tudi 2-3 treninge zaradi neke bolečine v koleno. Vsako tekmo smo vzeli resno, pokazali smo na igrišču, da si tudi pripravimo priložnosti, vendar nismo jih izkoristili popolnoma. V obrambi smo parkrat naredili ključno napako, ampak iz tega se učimo. Mudri, mi smo tako kot za vse, tudi za tebe uspeli priti do par fotografij, pa jih bomo skupaj pokomentirala. Prva, verjetno jih vse poznaš, tu se nismo zdaj dvoumili, kateri si, ker si zelo podoben, to pa je. To je moj brat David. Tvoj brat. Da, 4 godine mlađi od mene, tako da tu ga čuvam na toj slici. Čuvaš? Da. Super, v dobrim rukama. To je... Da, ovo je negde na odmoru, verovatno Sutomore, tako da ove slike se ne sjećam svaka čast za... Malo si ozbiljan ili te neko naljutio ili pa sunce? moguće da me neko naljutio, ne znam stvarno. Evo, tretja je bolj športna, tu je že žoga, igrišče. Vidim pa, da teren mogoče za tisti čas je normalen za Srbijo, samo da ni ravno 100% teren, ne? Da, pa je ovo drvo nam smeta, tako da, ali da, lopta je bila moja igračka, mislim da nijednu drugu igračku sem lopte nisam ni imao. Super. Tu ti ena žoga ni bila dovolj, zato sta dve. Da, bilo je više lopti, voleo sam da imam više lopti. In zadnja, to je tvoj rojstni dan v dresu Vojvodine. Da, ne znam koji je to rođendan poredao, tu je na slici, tu je i Kata i trenutni kapiten Crvene zvezde, tako da on i ja smo iz istog mesta, iz Srbobrana, od naše 7. godine do 18. putovali smo svaki dan za Novi Sad, trenirali smo zajedno, tako da sa njim sam proveo baš lepe trenutke. A tu je Kata, je bez brade, ne? Da, sad ima bradu, malo je promenio imidž. Na vrsti je naša rubrika Ugani kdo, verjetno Mudri si to gledal, trebaš pogoditi, kog igrača je mislio navijač, kad navija na tribini, pa sad slušaj. To ja, daj podaj mu, no, čut, gol, majstore! Pa kaj si ti vidio, takvi šut? To gre pa da golman zraven stavlja, no to odnese, pa kaj si ti... To, majstore, pa daj stani se, Jože, da spipam, to ti stol, pa kaj si ti nor... Bravo, daj sedi, sve se nema počasnega posnetka, 1-0, budemo, gremo! Pa dobro, to može biti neki napadač, sad ne znam koliko je star taj video, da li je u skorije vreme ili... Da, to je u skorije vreme, da. Ako nisi dobro razumio, on je rekao da je dao gol, tako da je i golman pao u mrežu, znači punom... Pa ja bi onda rekao ili ja ili Tavareš. A moraš da odlučiš. A više volim sebe nego Tavareša, tako da onda ću za sebe da glasam. Pa svaka čast. Pa da, i tebe i mislio, evo i za tebe jedan mali poklon. To je made in Turkaj, to smo tu. Tako da, ne znam da li baš sličiš. Ličimo, da. Da, malo ličiš, da. U nekim nijansama si to ti, da. Da, mislim da sam mršavi na ovoj slici, dobro. Ali to sam, da, hvala na poklon, baš je lepo. Vreme nam še vedno nagaja, vsi upamo na boljšo vremensko napoved, zato pogledajmo, kaj nas čaka. Vrijeme ovih dana je katastrofa, sigurno će narednih dana biti bolje. Hvala dežurnemu meteorologu Marku Alvirju, hvala tebi, Mudri, dosti zdravja, brez poškodb in dosti golov. In
navijači bodo veseli. Itak so te že vzljubili zelo ekspresno v Mariboru. Hvala puno, da, ja bi se stvarno zahvalio svim navijačima na podršci koju pružaju i meni, naravno, cijeloj ekipi, tako da to nam svakako puno znači i eto, nadam se da ćemo uspjeti posle 2 godine da vratimo titulu gde je i mesto. Hvala, se vidimo jutri.